Samo izvinjavam se. Mislim, postojala je ta ideja da nema dileme, ali treba građani Srbije da znaju da više od mesec dana postoji zabrana građanima Srbije, koji nisu poslanici, nisu zaposleni i nisu predstavnici medija kao vi, da uđu u Narodnu skupštinu. Što je inače nezabeleženo u demokratskim zemljama, da se građanima Srbije, koji su nas ovde poslali u parlament da zastupamo njihove interese i stavove, branimo ih, da se njima zabrani da uđu u Narodnu skupštinu. Mi smo hteli da dovedemo goste, da razgovaramo ne samo mi poslanici, nego da se čuje mišljenje i ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji, da se čuje mišljenje uglednih građana Srbije koji imaju šta da kažu na tu temu. Ali pošto nije bilo moguće obezbediti da oni prisustvuju u toj sednici, onda smo odlučili da tako nešto i ne pokušavamo da organizujemo.